Andrijanina treća. E, i za kraj. Imam jednu jako posebnu stvar. Band Hašima. Naš jedan jazz, ambiental, indie, rock band. Jazz, ambiental, indie, rock. Pazite ti šta je ona sve izgovorila. Izgovorila bi sve žanrove koje mogu da mogu. Da. Pošto nisam sigurna koji je ovo tačno žanr. Ali jako zanimljiva stvar, pošto je ovo jedan kratak filmić zapravo. Nema teksta u pesmi, pesma se zove Glacers. I ajde prvo ću da je pustim. Znači, ovo je instrumental, ali je odličan spot, pa bi trebali da ćutimo i da gledamo. Tako je, gledamo spot. Gledamo spot. Glaciers, to su kao, nije glaciers, nego glaciers u smislu lednici. Da. Koja se pojavljuje, to ste druga igračica ovo, je Tamara Pijević isto, savremeni igrač. Thank you.
rekao da je zaista ovaj spot izvanredan, ali ovaj... Čak je muzika dobra, ali... To malo vokala što si najavila, nisam čak ni to čuo. A samo je na početku bilo kao za uvod. Nešto da su još ubacili, bilo bi savršeno za emisiju. Ovako je... Znaš kao da... Kad napišiš na srpskom, super sastav, ali promašiš temu. Meni nije. Meni je žao što je ovo zadnje. Možda smo malo smorili ljude, ali ovo je stvarno fantastično. Svaka čast. Ja mislim, kome se svidim se. Evo, mislim da je kraj. Još malo do kraja. Ali pošto vidim da ti je značajno da odgledamo do kraja, a ovo je... Evo ga djelac. Jako slatka devojka. Da. Objavi emisiju. Eto, to je bio Ben Šašino, pozdrav. Ali se mu se svidalo, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao, ljudi. Pozdrav.